Zlato, imam jedan tvoj snimak iz prošlosti. Ti i Saša Popović pevate na izboru za Miss Banata. Molio bih režu da pusti jer imam par nedoumica. Molim te, imam baš par nedoumica vezano za ovaj snimak. Pretvorio sam se u srcu. Treći kanal, mega stvar. Ako ovo nije aplaudio, bravo, šta je, bre? To je... Leo, molim te, Zlato, samo, zašto merdevine? Pa zašto? Ja znam, mislim, bio sam tu. Saša je poznat kao jedan mag. Stolar stari. Da. Moler, dono merdevine. Mislim da ne trebamo mnogo da pričamo o njemu, čovjek. Ne, slažem se, ne vrhnemo, samo moment. Pa je samo moment merdevina. Jedna uvertira. Znači, ne trebamo pričamo o njemu. Znači, dobro, on okay. je dokazao i pokazao. Legendica. I samim tim što je ovo, on je u nekom trenutku kada je krenuo da bude solista, kada su se razišli, grupa se razišla, Slatki greh, iz razloga znamo, Brena je bila u drugom stanju i tako dalje i tako dalje. I naravno, čovek, snalazim se, idem dalje i to je za mene za svako pozdravljanje. Ali je hteo da bude, konkretno ti odgovorim na pitanje, hteo je da bude showman, jer to se od njega očekivalo. On je znao da nije sad glasovno neki pevač. I to stoji, mislim, razumeš. E, on je hteo da animira... Ne, ima sve to svoje. On je hteo da animira kao što je sa nekom garderobom koja je bila ljudima privlačna, tipa neke tufnice, ovo ono, tako dalje i tako dalje. Tako da je jednostavno... I ovo je deo toga. Pa, mislim, jedan deo. Okej, to mi je bilo neophodno da znam, jer kad sam video, ostao sam u šoku.